Святый бессребреници и чудотворци. Снег и хладноча оковали су у јануару и предео око Орахівца, познат по благој клими погодној за рано повртарство и изнад свега виноградарство. По снежним покривачем утисак је манастир Светих Врача, Козме и Дамјана зрачи енергијом која и под белим покривачем штити од смрзавања биљке и саднице које су верници доносили братству на дар из далеких медитеранских крајева. Брежуљак изнад зочишта је још од 14. века место на коме се уздиже задужбина Неманјића. Не постоје прецизни подаци из ког времена храм у зочишту чува део моштију светителја Бесребрењака из целителја. Тврди се, међутим, да од онда монаштво и жители села око манастира препричавају приче о исцелителској моћи моштију Козме и Дамјана. Од онда, па и данас, зочиште и манастир у селу је место ходочашћа људи из читаве регије. Тако је и током ове зиме. Снег и хладноћа нису препрека верницима, нити онима који се доласком у манастир надају исцељењу. Живот малог манастирског братства тече уобичајеним током. I svako ko je potrebit, ne možemo nikom bolesniku zabraniti, niti želimo, bio on Albanac, Muslim, bio normalno naš pravoslavni Srbin, i dođu tu i katolici, bar dođe ređe, razni narodi koji su čuli, jer manastir je bio nekada lokalno poznat, ali vidite kako ova nevolja 99. nadalje, ona je ga proširila, pa u celom svetu poznat. Tako da nama dolaze iz Beograda, iz Novog Sada, iz inostranstva, svih strana, najčešće traže pomoć i ne samo da vide, da se tu poklone. Tako da je ovo stanje koje je bilo smišljeno da se uništi, u stvari još više proslavilo ovo mesto. Tokom istorije manastir je u više navrata bio meta raznih osvajača. Poslednji put do temelja je srušen tokom 1999. godine. I onda, kad su ruševine hrama bile oivičene bodljikavom žicom, uz upozorenje da je prostor miniran, zgarište su pohodili vernici i oni koji su se molili za lek. Posle rušenja manastira u tim ruševinama, i tad je misija Svetih Kozme i Damjana nastavila, pa pošto naši nisu smeli da dolaze iz raznih razloga, dolazili su Albanci povremeno i traži leka svojim bolestima. Tako da svetinja dela od tada do sada istim intenzitetom, odnosno dolaskom svih onih kojima je to potrebno. Obnova manastira u Zočištu počela je 2004. godine. U to vreme, duboko pod ruševinama crkve, pronađena je raspolućena ikona Svetih Vrača, Kozme i Damjana. Ikona je restaurirana, pa je zajedno sa moštima svetaca vraćena u manastir 2007. godine. Od onda je zočište ko nekad mesto molitve i isceljenja, svetinja koja i dalje okuplja ljude različite vere i nacije. Narod je dolazio, okupljao se, plako u početku dok se svetinja nije obnovila, a sad je prosto nekako ide jednim tokom i kad neko dođe i ne vide ove slike obnove i rušenja, rekao bi, ovde nikad ništa nije se desilo loše. Onda, kad je manastir miniran, vandali nisu poštedeli ni bunar u krugu manastirskog kompleksa. Tokom obnove radilo se i na ponovnom iskopavanju 27 metara dubokog bunara, za koji se veruje da ima čudotvornu moć. U manastiru smo čuli priču da se čoveku iz Gornjeg Milanovca u snu ukazala poruka, nakon čega je došao u zočište i uz blagoslov monahinja
te davne 63. godine sagradio bunar. Za dobročinstvo desila se nagrada kakvu je sanjao. U danu kad je iz bunara izvađena prva kofa vode, Milanovčaninu je progovorio sin koji je dotle bio nem. Prvo što je izgovorio bilo je: mama, žedan sam. O blagodetima vode u ovom kraju priče su brojne. Ovo su izvori u selu Zočište, po kome selo i dobilo naziv. Tvrdi se da je ova voda lekovita za vid. Zočište je selo na sredokraći između Orahovca i Suve reke. Do ratne 1999. bilo je mešovito selo. Od onda u selu žive samo etnički Albanci. Pokušaj da se Srbi vrate u svoje selo nije uspeo i pored činjenice da je za taj plan u selu sagrađeno nešto više od 20 kuća. Protivljenje komšije je razlog zbog koga su kuće već 15 godina prazne, a selo i dalje etnički čisto. U tom kontekstu nameće se pitanje kako monaštvo manastira opstaje i imaju li razloga za strah. Manastirski dan počinje aktivno bogosluženje u 5 sati, koje negde oko 8 se završava, onda su ta manastirska poslušanja, ručak u 10 i dalje to. Naša manastirska poslušanja, posle što nema mnogo, 4-5 bratije koja tu boravi, onda tako sami održavamo sve to. Letimo u baštu, održavanje ovog kompleksa, pomožemo ljudi oko naših vinograda, odnosno voćnjaka, onda imamo svoje, tako to, održavanje ovih konaka, bogosluženja, primanje naroda, koje je glavno. Misiju gostoprimstva Malenog bratstva manastira u Zočištu kolege iz beogradske redakcije Večernjih novosti prepoznaju kao plemenitost za koju ovaj list već decenijama dodeljuje specijalne povelje. Među najplemenitijim ličnostima u toku prošle godine na dodeli priznanja naći će se i arhimandrit Stefan, iguman manastira. Ne smatram da sam ničim, ni ja, ni mi kao bratstvo zaslužili svetinja, sigurno. Ali mi kao bratstvo ništa nismo učinili što bismo zaslužili bilo kakvo odlikovanje. Ima toliko naroda koji žive u našem okruženju i na drugim mestima Metohije, ovde kod nas, naročito ovog dela i celo Kosova, koji su u mnogo težim uslovima i koji preživljavaju i bore se sami. Nama pomože svetinja, pomože ljudi dobre volje i njihove pomoći mi opstajemo. I ta nagrada bi stvarno trebala se dodeli svim tim ljudima koji pomažu u svetinju i da je to nagrada svih ljudi koji pomažu u svetinju, jer samoj svetinji kao svetinji ona nije neophodna. Ovo je tek deo priče o značajnoj misiji manastira i bratstva koje ga opslužuje. Manastir već neko vreme ne obezbeđuju pripadnici KFOR-a, što je u određenoj meri dokaz da je dolazak do svetinje i boravak u Zočište bezbedan. Zato, ako ste imali neku dilemu s tim u vezi, razlozi da odložite posetu manastiru Svetih Vrača svakako više ne postoje.